Kopaonik, Srbija, Jaram. Danas ćemo malo prošetati Kopaonikom, našom planinskom lepoticom. Amo, ko je ono Slaviša? Da li krećemo? Put pod noge. Ajde zdrav. Ajde čistač, za nama. Približavamo se vrhu Gobelja. Koji je deo Jarma, da. Tako, ispod njih dole. Kad ti budem rekao da opet, od sad opteresi ti, još.
Vezi meni. Pazik, stani. A evo stao sam, šta? Pa šta je ovo, bunar, šta je ovo? Burna želja. Ja tu moram da pređem preko. Pređi i upadni. Sine, ovo je neki rov za puška metraljera. Ne, ovdje upadneš i ispadneš na Pančićev vrh tamo. Dako? Da. Underground, da. Da. Mora biti šaro, nema šta drugo. A? Onoliko, nema šta da bude osim šaro. Kale, molim? Dođu sliku. Cimerka, dođu sliku. Kako kristala neka. Evo ste. Je vidiš koja je to životinja? Ali ovo nije isto. Pa nije. Nije. Preduboko. Ovo je provalio. Provalio? Ja mislim da da. Ono ti je kad uzimao ne.
Za koga je ovo staza? Za nas. Za nas. Samo za nas. Samo za nas. Specijalno. Specijalno napravljen za nas. Pančić nas zove.
Da se zna šta je to jebote. Da, evo znam. Mora da ima neka oznaka. Sam to radi sa druge strane. Radi, ulaze sa druge strane. A. Evo bus nam je. Jeste. Planinarski dom Kopaonik. Tako je. Tu nas čeka i naš autobus. Tako je. Sa našim vernim vozačem, Borisom. Onaj Dragan vas je doveo na pravo mjesto. Uđite, uđite. Naložili čoveče, svaka čast. Ajmo tri put ura za ekipu. Ura! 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 Mnogo smo jaki. Živeli! Živeli!
Živjeli!